znate šta, ja sam doktorka kardiolog, ja sam za srce. Ako vi imate neki problem za srce, ja mogu da vas pregledam i to nije problem. Ali ako vi imate problem sa nogama, onda to nije problem za mene. Pa ja ne znam čiji onda problem to. Vi treba da idete tamo na hirurgiju da vam se to iseče. Halo srce, šta mi radiš? Ništa, upravo pravim malu pauzicu ovde, između dva pregleda, narod navalio kao lud danas, kao lud. Ovde prava ludnica, ne može da se živi. Kako je kod tebe? Ma doći ću, evo čim primim sad još jednu ovde pacijenta, derenja se kao konj tu po hodniku se dere, doći ću gore. Jel imaš slobodnu ovu sobu? E, da. Da. Okej. Okay. Vidimo se srce za par minuta. Sačekaj da je. Sačekajte, trenutno imam malu pauzicu. Rekla sam da sačekajte, molim vas. Ma znate šta, to je stvarno prevršilo svaku meru od tih pacijenata. Dobro, ajde uđite, konačno. Samo da pitam, izvinite, samo da pitam. Sljedeći! Evo, došao je red na vas. Sljedeći. Dobar dan. Dobar dan, sedite. Hvala. Šta vas je načelo da danas potražite mene ovde danas? U čemu je vaš problem? Da čujem. Šta vas je natjeralo da danas potražite mene danas? Doktorice, ništa nije dobro. Sve me živo boli. Temperaturu imam 38,2. Ležim već nekoliko dana u krevetu. I jednostavno to ne meni, ništa mi nije. Da niste u drugom stanju? Pa ne, nisam. Kako znate da niste? Jeste provjerili, jeste kupili aparat za tezam? Nisam ništa kupila, ali znam da nisam. Niste trudni? Nisam. Dobro. Ja imam temperaturu. Temperaturu? Da. A gde imate temperaturu? Pa kako? U čitavom telu. Pa, izborila sam o temperature. Vi meni ništa ne verujete. Da vas pitam prvo ovako. Da li pijete redovno? Pijem. Vodu? Pijem. Dovoljno količine vode? Pa pijem, da. Vodu pijete redovno? Pijem. Da li pijete alkohol? Pa sve pijem. I alkohol pijete? Šta pijete od alkohola? Kako kad? Pivo, vino... Redovno pijete? Po neku rakicu, po nekom vinjaku. Da li se opijete? Pa ne. Ali čini mi se kao da ste malo sada pod gasom. Nisam. Ne. Nije mi dobro, samo temperaturu imam. Ali nešto vam se oči preklapaju? Ma to vam se samo čini, mislim, nisam. Dobro, da li pušite? Pušim. Pušite? Pušim. I pušite. Koliko cigare dnevno? Dve kutije. Ponekad i tri. Jo. Uopšte me ne čuti da vam je tako loše, da imate i temperaturu i da ste izgorali i vidim da vam oči nešto se ovako ukrstile. Totalno, evo da vas ja malo poslušam da vidim o čemu se tu kod vas radi. Ovako, da vidim stanje. Ajde, skinite se. Do pola. Ja moram. Mora da se skinete i ne mora da skroz, evo sad ću malo da vas poslušam. Ju, što ste vi vrući! Kako ste se upalili, totalno. Totalno ste upaljeni. Dišite. Ne u mene direktno, tamo dišite. Ušto bazite na alkohol, gospođo. Kad ste zadnji put pili nešto? Prije pola sata.
A šta vam je nešto, nešto vam se čini? Pa ne, ne, toliko me, opiću se sad. Pa nešto nije dobro. Nije mi dobro, zato što ću da se napijem od vašeg zadaha, od vašeg alkohola. Svarno? Da, jer vidim oči su vam tako krvave i crvene i bazite na alkohol, da to nije normalno. Šta ste pili prebolata? Što vište vi po mene? A šta ste pili? Nisam ja došla da vas gledam, niste vi mnogo tako, niste vi mnogo lepi. Pa ni, ja ne treba da budem lepa, ja ne mogu samo da vam čujem pluće, a vid pluće da nemate od pušenja, od pijenja. A tu mi je srce, nisu mi tu pluća. Ja tu sve osjećam. Sve li ja tu čujem, ajde da vidim pozadnje kakvo stanje. Diši. Situacija je toliko teška sa vama da ste vi sve... vi pluće uopšte nemate. Kako nemam? Kako vi hodite, gospođo? Radite vi nešto? Radim. Šta radite? Sve što treba kao domaćica. Kao... Ja kako sam ste vi domaćica? Jel imate porodicu? Imam. Vi imamo. Vi da idete odmah na grudno da vas ja uputim, evo napisat ću vam recept da vam se presede pluća nova, da vam se ugrade, jer vi pluća kao što nemate, ne možete da dišete, kao na cevčicu dišete, kao na cevčicu. Tu se uopšte ne čuje ništa i da vam kažem nešto. Gospode, Bože, što ova žena priča. Ja vam kažem da vi pluća uopšte nemate, srce vam je ravna linija i od alkohola da prestanete da pijete, obavezno istog momenta, samo vodu, u cigarete 100% da uhinete nijedno dnevno. Ja ću da vam napišem da se ispraznete, pošto vidim da ste se naduli jako, da ne idete redovno u toalet, da nemate redovnu stolicu, da ne... Da li mokrite redovno? Mokrim. Vidim da mokrite redovno. Nešto se osjećate jako. To, mislim, stvarno nije situacija, ništa dobro kod vas. Znači ovako, evo uput da idete na grudno da vam se izvrši promjena pluća, tako da kažete promjena pluća. I eto to, pa javite se grudnom lekaru, iako od mene više stvarno nemate što da tražite ovdje. A lijepo. Doviđenja. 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 Pa znate šta, ovdje svi dolaze kojima nije dobro, ali ja sam trenutno zauzeta, vidite da sređujem dokumentaciju i ne znam što ste htjeli, treba svi da sačekaju. Vidim koliko ste zauzeti, dok mi trpimo bol u grudima, vi jedete i pijete kafe, je li tako? Ovo je meni prva kifla koju danas jedim, jer sam već 100 pacijenata pregledala. I toliko sam zauzela da je upravo izašao pacijent na druga vrata. U redu, nije problem, sačekat ću. Dobro, ajde uđite da vidim u čemu je problem s vama. Ajde uđite. Hvala. Evo ostavit ću, uđite da vidim u čemu je vama problem. Dobar dan. Cerite. Pa znate šta, mene su poslali zato što mi nije dobro, već dva dana osjećam neki bol u grudima. Ili imate neki izveštaj da vidim? Nisam ništa palila. Imam nešto kući, ostalo u fioci, ali nisam ništa. Pa kako ste došli bez... Kako mislite da vam ja pomognem ako nemate nikakvu dokumentaciju? Pa ne znam, doktorka, znate, mislim, evo... Ko vas da vidimo prvo poslao ovde? Ko vas poslao? Poslala me moja doktorka iz opšte prase. Iz opšte prase? Pa šta vam je ona rekla? Pa rekla mi, idite i tamo, oni znaju bolje od mene, mislim, oni su... Dobro, ajde, na što se vi osjećate, žalite danas? Pa boli, da. Osjećate se. Na što se vi žalite, ajde da vidimo, na što se vi žalite, što je bro? Pa da, imam bolove. U kom, gde imate bolove? Pa bol, tu, pozadi, u kičmu. U kičmu? Da, leđa. Pa ja kako... Tu je sve me živo boli. A kako mislite da ja to mogu da vam pomognem? Sve me živo boli. A kako ja to mogu da vam pomognem? Zašto ste došli kod mene? Zato što vas bole noge? Pa ja mislim da ste i doktorka i da znate nešto. Znate šta, ja sam doktorka kardiolog, ja sam za srce. Ako vi imate neki problem za srce, ja mogu da vas pregledam i to nije problem. Ali ako vi imate problem sa nogama, onda to nije problem za mene. Pa ja ne znam čiji je onda problem to. Vi treba da idete tamo na hirurgiju da vam se to iseče.
Sad će gde? Sačekajte, trenutno imam malu pauzicu. Rekla sam da sačekajte, molim vas. Ma znate šta, to je stvarno prevršilo svaku meru od tih pacijenata. Dobro, ajde uđite, konačno. Samo da pitam, izvinite, samo da pitam. Sljedeći! Evo, došao je red na vas. Sljedeći! Pa ja ne znam čiji onda problem to. Vi treba da idete tamo na hirurgiju da vam se to iseče.